ta je neka ljubav, neka nostalgija koja me vuče za ovaj grad, koja, znači, možda čak zahteva od mene da što više uložim sebe, da što više pokažem šta može Pirot, šta možemo mi sami, šta imamo mi od kvaliteta mesa. Znači, ono što naše meso daje ljudima kvalitet i to je sa stare planine. Znači, naša stoka se napasa biljem preko 500 vrsta biljaka, pije zdravu vodu sa planine, diše svež vazduh sa planinskog pobore, tako da, znači, zbog toga smo mi možda i tako jedni šampioni u pobedi na svakom takmičenju, a ja, hvala Bogu, do sad sam izašao na bezbroj tih takmičenja u bivšim republikama, u inostranstvu, u samoj Srbiji, tako da sam donio dosta tih zlatnih medalja, pehara, odlikovanja, priznanja, diploma, što želim da me neko nasledi u tome, da se još Piroćanaca uključe u to igri, da budemo baš ono čuveni ne samo u Pirotu, nego u svetu. Kažem, ja kad izlažem na takmičenju, ja imam bezbroj tih artikla koje izlaže, znači, deskavica, imam ovču, gurman, skuckačka valje, rolovan, uzeću, pileću, teleću, mešanu, konjsku, ne znam šta sve, znači sve što postoji od toga, znači sve se to uradi, znači imam i one sa slatko-slanim ukusom, sa bananom, sa višnjom, sa smokom, sa suvim grožđem, zavisi šta se zahteva na tom takmičenju. Tako da mogu da vam kažem da dosta toga okupimo po sebe, da je moj štand ono prebogat, da svi žele da probaju tu pirotsku pljeskavicu, onda nacionalna jela kao što je punjena paprika, pirotska, ona suva, čuvena, mada su nam to neki uzeli, ali još uvek se to održava. Znači, sarmo vinov list, sarmo kupusov list, sarmo blitve i još mnogo tih raznih đakonija koje možemo da spremimo i da ponudimo građanima.